Cipelasti čamci za igru bez lopte. Zamole me jednom da budem levo krilo. Odmah obučem dres i istrčim na teren da se zagrejem. Šutnem jednom, 2, 3, 4 puta, sve pored lopte. Zamislim se, oborim glavu i šta vidim? Pa ja imam sasvim malo stopalo za onoliki fudbal. Odmah odem i uzmem cipele 2 broja veće. Zamahnem i sada sam već bio znatno bliže lopti. Otrčim ponovo, uzmem obuću veću 5 brojeva i pogađao sam loptu bez problema. Veoma ohrabren, a poučen prethodnim iskustvom, sednem i razmislim još malo. Nije dovoljno samo pogoditi loptu. Morat ću da pokažem i nešto više. Da se ne bih svaki čas vraćao, uzmem cipele broj 82-84. Znate, leva je bila malo duža. Neki nestašku ranije spario 82, ali to meni nije baš ni malo smetalo. Istrčim na teren potpuno smiren i ravnodušno iščekujem ostale. Stojim tako na centru, petu sastavim uz petu, a vrh leve cipele opružim do ulaza. U tom trenutku protivnički tim pokušavao je da istrči na teren. Samo sve se i završilo na pokušaju. Svih 11 igrača sapletoše se na moju cipelu. Odmah dotrča sudija sa 2 pomoćnika, nose 11 žutih kartona. Ali hoćeš, sapletoše se i on. I pomoćnici. Popadoše im i kartoni i zastavice. Za to vrijeme, sa druge strane, na moju desnu cipelu, ispruženu do ulaza za publiku, saplete se pola gledališta, čuvar stadiona i direktor stativa. Onda je naišao jedan niskoleteći, trapavi, spori i iznad svega veoma nepažljivi oblak, pa se i on saplete na vrh moje cipele. Pošto oblaci nikad ne padaju na niže, već nego naviše, ovaj na isti način ljosnu preko neba koliko je dug i širok. Kako tresnu, poče da pada kiša. Odavno tako nije lilo, rekao bih od prepodne. Fudbalski teren začac se pretvori u plivalište. Sudija prvo odsvira kraj, stavi na glavu univerzalnu kapu za hokej i vaterpolo. Odmah se vidjelo da je bio spreman za svaku sportsku varijantu. Na opšte oduševljenje u tom trenutku moje cipele broj 82-84 isplivaše na površinu. Prvo su ih neplivači, a zatim i svi ostali iskoristili kao čamce. Sudija prihvati mesto kormilara i tako osnova veslački klub. Moram priznati da sam ih uskoro napustio. Veslanje je doduše zdravo, ali one cipele su se često punile vodom. A ja ne volim mokre cipele, čak ni kad služe kao čamci.